Cause nobody can do it like Mixmaster can. Come on, I got the D-double-O style. And here we go again because it's been a while. You and me, your baby, don't touch that dial. I rock from Manhattan to the Miracle Mile. My name is Rocky and I'm a lady's choice. Bring me along, I've been doing so long. Vi se nalazite u emisiji Lufting. Zdravo svima, vi gledate emisiju Lufting. Nalazimo se u Galeriji Kulturnog centra Ribnice i predstavljamo vam jednu veoma lepu i neobičnu izložbu fotografije. Vi se nalazite u emisiji Lufting. Moje ime je Olivera Inđić, bavim se fotografijom, slikarstvom, ako to mogu nazovem pedagoškim radom i radim dosta sa decom, murale i još neke, opet ne volim da koristim tu reč projekte, ali tako se to sada zove. I dobrodošli i uživajte u emisiji Lufting. Mislim da kao još od detinjstva sam imala tu potrebu na neki način, jeli, da sad to kao umetnost, sad ne bih da zbog ovog razgovora cujem kao sve ono kao šta je umetnost i ostalo, ali u stvari bila je ta neka kao potreba da u stvari nešto radite, stvarate, da nešto iskažete to, jeli, što je u vama, što možda i ni onda, verujem da ni sad ne znamo šta nam je to, što hoćemo, jeli, da izbacimo tako konkretno i postavili su ti različiti mediji, jeli, i sad dok sam bila dete išla sam u jedan atelje gde smo, ne znam, i pomagali u pozorištu, pa smo radili mozaike, pa smo slikali i sve tako bilo negde uključeno i onda se verovatno vremenom negde izgradilo to što, kako kažem, šta je to što meni najbliže kao vid izražavanja. Ne, sad i to nekako je postalo kao slikarstvo, crtež u stvari, ponajviše. I fotografija nekako to pratilo od detinjstva u stvari, kao od prvoj tog malog fotoaparata. Ovdje su sad fotografiju za Tursku, što ste rekli. Ovaj deo je konkretno za Istanbul vezan, a zove se Roman i Rota. I to sad, mislim da je lako onako da se istumači naziv, jer je vezano upravo za taj neki, to neko kretanje i taj nomadski život, a konkretno za taj, kako kažem, ciganski taj točak koji se stalno i što je kao, jeli, simbol na njihovoj zastavi. Ostalo, vezan je u stvari za to ostrvo, konkretno ovde, onako. Kako se zove to ostrvo? Bujukada. To je u stvari, Bujuk je veliko, to veliko ostrvo u Turskoj, u stvari koji pripada tu Istanbul, ima nekoliko ostrva i to je Bujukada. Prvi put kad sam bila u Istanbulu, išla sam više puta, jedno vreme sam tamo živela, u stvari neko vreme sam živela tamo, ali to ostrvo mi je ostalo kao neko mesto gde se uvek vraćam, nešto što je meni onako bitno iz više razloga, ali kao uvek kada posetim Istanbul, moram da odim na to ostrvo, makar imala samo jedan dan ako treba da odim na neko drugo mesto u Tursku ili nešto, uvek moram do tog ostrva otići. I u stvari tu je ta priča o konjima na ostrvu. Sad ja nikada nisam bila tamo kada je leto, kad je sezona, kad se jeli dešava, kad je baš živo onako ostrvo, turistički na ostrvu. I uvijek uglavnom neka zima bila. I u stvari prvi put kad sam bila sam naišla na te konje koji tako šetuju ostrvom sami. Meni je to bilo božanstveno skroz. Jer je to ostrvo gde nema kola, ničeg, znači možete bicikl da koristite i samo ima tih konja koji bukvalno šetaju po ostrvu. Slobodni, potpuno neverovatni. I pitomi su. Mislim, to je meni bilo neverovatno jer kao dete uvijek su mi rekli, nemoj nikad sleđa konju, moraš kao ono ispred. I onda kad sam kao mala sa konjima nešto tu u selu, kao je sad ovako, ovo je bilo neverovatno i su tu prolazili pored, kao dobar dan koji zvali. Ali ovo je u stvari sad neka druga priča tog ostrva i tih konja i svega, jer ovo je, kako kažem, kao taj stvarni svet i kako oni provode život. Oni su, dok je leto, sređeni, kako kažem, upakovani, te kočije su pripremljene, turisti dođu, oni se provozaju po tom ostrvu i sve to izgleda božanstveno, ali ovo je u stvari njihov život pravi na ostrvu, koji traje više od pola njihovog života, u stvari na neki drugi način nego kako je s polja prikazan. Reci mi, zašto te je baš privukla sama Turska kao izvor inspiracije za tvoju umetnost?
A joj, to je onako sada... Previše možda široko ili intimno pitanje? Ne, nije nego onako široko, zato što ja od prvog puta kad sam bila u Tursku i Istanbulu, znala sam, ja ću ići opet u ovaj grad. Mislim, putovala sam na dosta mesta, ali Istanbul mi uvek ostao, ići ću opet. I onda se desilo sam opet išla, pa se desilo sam opet otišla, pa sam onda bila pozvana da fotografišem. Sad malo je duža priča, ali pa se može da fotografišem na jednom festivalu u Mardinu. To je baš blizu Sirije, u Kurdistanu pripada. I otišla sam na 2 nedelje da fotografišem muzički festival. I na kraju sam, pošto ima dosta dece tamo, ima i dosta dece i iz Sirije i tu su škole neke isto otvorene, jer ima blizu izbeglički kamp veliki sve. Pošto sam ja ovdje radila i dok sam studirala i dok sam ja bila dete, radila sam sa decom. To je onako čudno u tom ateljeu Charlie, ostalo je... Si vršničku edukaciju. Neverovatno, da, jednako je. U stvari dok sam voljela sa decom da radim i mi smo spontano, nas dvoje smo počeli da radimo sa decom, pravili smo knjige, krenuli smo mural neki zajedno, neku paravane za neke cirkuske predstave, tamo pošto imaju cirkus festival i tad sam ostala umjesto 2 nedelje, 7 nedelja u tom mestu. I to je za onaj deo života što sam rekla, ono taj točak što je u stvari bilo je tako, morala sam pustim jer da sam išla protiv toga ne bi jeli kao stigla. Ali u stvari, da, i onda nakon toga smo pokrenuli, ta priča se razvijala i posle toga smo i organizovali taj mural, ne znam, ne mogu da nazovem festival, ali zove se Murals Without Borders i u stvari to što smo počeli da radimo sa decom, ne samo u Turskoj i u drugim nekim mestima, u stvari tamo se rodilo, u Mardinu, baš zato što je to neka granica i susret jer ima i dece i iz Sirije, i iz Kurdistana, mislim to je Turska. Jako je teško, ja mislim da o tome može se, ima se ne mogu sad u 2 rečenice da to kažem jer to su bukvalno svaka priča za sebe, svaki život je za sebe. Jeste teško i dosta stvari u stvari koji nama onako izgledaju su nam teške svakodnevno kada samo tamo malo prijatelji shvatite da vama ništa nije teško u stvari od tih nekih stvari i kao deca koje su primorana jeli, da neke drugi život potpuno imaju i da se već od neke svoje 12. 13. godine dečak koji se već ono jer je otac nastrada, on sad preuzima to da on brine o porodici, da on radi i sve. Ali su deca svuda deca. Mislim, čak i ono, kad neko kaže ipak kao nekoga je i rat izmenio, jeste i to se vidi, da on ima to ozbiljnije lice. Ali kad vi nešto krenete da radite, da se igrate, mislim, mi svi stariji volimo da se igramo, ja volim da uzmem da žongliram, da, mislim, je to totalno onako, jeli, radost. Sve, da, deca su uvek to, znači njima neće biti sad, šta sad ja to da radim, po meni to ne treba kao ili nešto, ono, tako da mislim su deca uvek deca. Koliko je značajna umetnost uopšte za odrastanje dece? Mislim da je neverovatno značajna, sad ako koristim to bukvalno značajno, ali jeste. I sad imaju to onako, možda će biti dosadna rečenica, ali jeste istina da zaista kao ta kreativnost neka i taj izraz, i da svako treba da ima taj neki svoj izraz, ali mislim da je to jako bitno, u stvari da stvara taj svoj svet. I mislim da je to onako magija jedna velika i sada mislim da svako ima nešto u sebi što treba da još tu, jeli, procveta, da izgradi. Da pronađe, da stvori. Da, i sad da li je to muzika, da li je to, mislim to može potpuno nešto drugo, biti nešto što je njima blisko, što ne mora biti onako na sve strane, ali mislim da je deci jako bitno da im je dostupno, ružno je reći sad, sve, ne u smislu razmaženo, znači ne treba im ove stvari i to, ali da im je dostupno u smislu da primiju to da im je bliska muzika, instrumenti, da imaju dodir sa tim, da znaju šta je to crtati, da se sa bojama igraju, se umažu potpuno u boje, da su prljavi, da nemaju, nemoj to, mislim da je za odrastanje. I za stvari da je jako bitno za to što će oni posle biti. Reci mi što je za tebe fotografija? Fotografija, joj. Mislim da je
Jednom neko me pitao šta ti od dece draže, u smislu, pošto ja ne, jeli, kao još dece i to, ali kao, nešto ti draže kao crtež ili fotografije, kao onako, ali to u stvari možda neki moj način da se izrazim. Ne znam da li je to dovoljno dobra reč, ali to je sad trenutno, nemam nikako pripremljen, kao kažem, govor, šta bih sad onako rekla, pa sam mogla onako da razmislim, da kažem, ali mislim da jeste to. Slikarstvo isto, samo što je često, baš i zbog tih putovanja i mislim ne samo, sad to nisu to nikakva turistička i sad za 10-ak dana treba da idemo da radimo mural sa 121 dete će biti, tako da sad se pripremamo. Šalim se, bit će božanstveno, to sam sigurna. Ali, tako da u stvari sva putovanja su vezana za taj neki rad, u stvari konstantno se nešto dešava, raste. Ali slikarstvo je dosta, što se mene tiče mom pristupu, onako slikarstvo i kad mural radim bojama, četkama i jako sam spora. I uvek sam bila spora i u slikarstvu. Mislim, taj nemam, može da bude i ekspresivno, da bude, jeli, 2-3 dana, ali dosta duže taj proces traje, a fotografiju nekako imam često te blokove sa skicama, sa crtežima i ostalo. I fotografija je nešto što mi je tu blizu i gde mogu uvek to nešto, jeli, da zabeležim i da, što sam rekla, da izrazim nešto što je tu. Da ne budem, ne znam, mislim da svako ko se bavi, jeli, umetnošću ima tu potrebu da, mislim, umetnošću. Izrazi svoje emocije, slobodno. Sada, ali ne mogu da kažem, i ne volim to da kažem, ja sam umetnik, to mi je onako. Ima u stvari jedan super poljski film, gde je u stvari dečak na kraju kad su ga stalno, sada ne doživjeli, može se, ali koji je bio u domu pa su ga jurili ostalo i zove se Jesam. Gde dečak na kraju posle 15. intervjua onako, ko si ti, kao i sad tu se očekao, kaže ime i prezime, godina, ono bukvalno šta je, koliko godina, čime se bavi, gde što je on na kraj filma to gde on kaže ja sam ja, kao jesam. I kao to mislim da je. Ja sam Milorad Bujašanin, Cujo, odgovor i urednik redakcije za likovnu umetnost i vizualne medije u Kulturnom centru Ribnica. Vi gledate Lufting. Gledate. Šta gledamo? Lufting. Lufting.